Vremenski uslovi su ove jeseni pogodovali izvođačima radova u kompleksu Brane Prvonik. Ekipe Beogradske hidrotehnike, hidroenergetike i njeni podizvođači radova uveliko završavaju poslove iz tri ugovora koji su potpisani za ovu godinu. Brana dobija novi objekt. Ugovor sa Vremenskim vodovodom, montaža cevovoda, sirove vode u dužini od 330 metara. Cevovod je kompletno pomontiran, očekuje se isporuka dela hidromehaničke opreme u šahti koja je vidna tu i da bi se moglo izvršiti prespajanje na postojeći cevovod. Posle toga, to je drugi, da kažem, ugovor. I treći ugovor je takođe sa vodovodom, ali investitor je Ministarstvo za vode. I on se odnosi na uređenje, nizvodno uređenje pri Brani Prvonek. U okviru tog uređenja treba da se završi uređenje leve obale između jezera i ovih slapova, ovog platoa koji je tu, da kažem, malo raskopan zbog ovih radova na povezivanje ovog cevovoda, montaži cevovoda i uređenje platoa gde se nalazila bivša zgrada nadzora i uređenje ostali deo kao što su ova izrada stepeništa što je vidno. U zamenu dela cevovoda sirove vode od same brane do fabrike vode biće uloženo 25,4 miliona dinara sredstava Republičke direkcije za vode i javnog preduzeća Vodovod Vranje. Sa sumom od 60 miliona dinara investitor uređenja prostora nizvodno od brane direkcije za vode. Sa ova dva ugovora, rekao sam, dobija se završetak svih nizvodnih radova u nizvodno od brane, da bi moglo da se nesmetno vrši tehnički prijem objekta Brane Prvonik i, rekao sam, rekonstrukcija cevovoda, početak rekonstrukcije cevovoda od Fi600 na Fi800 radi stvaranja uslova za brži i veći transport vode do fabrike vode. Podsećamo da će kraj same brane uskoro biti puštena u rad mini hidroelektrana snage 1 megavata, prva u Srbiji, u kojoj će Elektroprivreda Srbije investirati 2 miliona evra.